se kopale ove tere dok se ugrejemo. Neka ovo bude jedno romantično veče, ako možemo obraćati pažnju na ove lične naše radove, mistrija mi stoji savršeno. Fotografije, ne moram ništa da vam pričam šta je bilo tamo. Svi rad na kuli, tako je i sada, počevši od vrata, prozora i svega ostalog, što... Godina, međutim, uspeli smo. Ja vas sada pozivam da pogledate izložbu, onaj ko nije bio u galeriji, mogu slobodno da uđu i možete se poslužiti, imamo tu neko piće, imamo dobre donatore i moja je poslednja, da rada.